Narode, dobrodošli u novi video klip, sa vama su Two Brothers. Današnji klip vam donosi priču o jednom od najvećih muzičara trenutno u Srbiji. U pitanju je Cobi. Da, danas ćemo raditi životnu priču Slobodana Veljkovića Cobija. Slobodan Veljković Cobi u Srbiji poznat pod umetničkim imenom Cobi. Rođen je u vreme SFR Jugoslavije u Beogradu 11. aprila 1985. godine, ali je odrastao u Prokuplju, mestu pored Niša. Tu je završio osnovnu školu, zatim posle toga u ranoj mladosti se preselio u Niš i uz muziku iz škole i iskustva sa svadba i veselja počeo je da radi, to jest pravi muziku. Po dolasku u Niš, Cobi počinje da se druži sa već poznatim reperima, to jest poznatima bar u Nišu, i tako se Cobi zainteresovao za rep i pravljenje matrica bitova. Ljudi oko njega su brzo prepoznali talenat u njemu, a družio se sa tadašnjom ekipom, danas poznatiji kao One Shot, a to su Rolex, Mali Mire i Zli Toni. Takođe se povremeno družio i sa MCN-om, kao i sa drugim, kako niškim, tako i sa ostalim reperima iz Srbije. Jedno vreme je pravio muziku i za crnce u Americi i u to vreme je zarađivao oko 50 evra po bitu ili matri jednoj, kako se pričalo tada u Nišu, od američkih repera. Pošto sam odrastao u Nišu i živeo sam u Nišu u vreme kada je Cobi došao u Nišu i kada je počela sva ta priča oko muzike, oko snimanja, sve što vam pričam, pričam vam iz ličnog iskustva, znači priče koje su se vrtele po Nišu, neke su tačne, neke netačne, ali ja sam uspeo da izdvojim samo one koje su tačne. Cobi je polako ali sigurno počinjao da se diže na lestvici beatmakera i producenata. Završio je fakultet za produkciju zvuka. Pritom, preselivši se u BG, učestvovao je u stvaranju današnjeg Basivitija, kada je i počeo mnogo ozbiljnije da se bavi muzikom 2006. godine, radeći kao producent u Basivitiju. Široj javnosti postao je poznatiji kada se pojavio u ulozi rap pevača 2015. godine u pesmi Ideš za Kanadu, koju je snimio sa THC La Familijom. Nakon toga, za tren oka, Cobi je postao najbolji producent i usledili su brojni hitovi, jedan od hitova kao što su Nikom nije noćas kao meni, takođe sa THC-om, isto je snimljena pesma iste godine 2016. Onda jedna od najboljih i najslušanijih pesama Crni sin, ovaj trojac Cobi, Relja i Cvija, kao i Jack Johnny sa grupom Connect, snimio je te 2016. godine. Aranžirao je album Labilna iz 2016. takođe za Anu Nikolić, kao i album Biografija za Daru Bubamaru 2017. godine. Cobi je karakterističan po jedinstvenom stilu mešavine narodne, folk i zapadnjačke rap muzike. Kako je sam rekao u jednom intervju, koliko je naučio u školi i na ulici o repu, još više je na svadbama usavršio narodnu i folk muziku. Uspeo je da spoji ta tri pravca u jedan i to vrhunski radi. Za razliku od mnogih drugih repera koji su kao i on imali težak život, on ne krije, već javno priznaje da je tokom težak perioda života prodavao, dilovao drogu, krao i slično tome da bi preživao. Potpuno je iskren, što možete čuti u njegovim pesmama, što je danas malo ređe. Uglavnom svi na indirektan način pevaju o svojim porocima, što on javno kaže, kako u pesmama, tako i za TV intervjue. Danas se Cobi uspešan i poslovan dečko, čovek, kako želite, i jedan je od najtraženijih producenata na Balkanu, a možda i u Evropi. Njegove pesme poznate su po celoj Evropi. Njegove pesme
Cobi, izvinjavam se, njegova, njegov logo zaštitni ili da kažemo tako zaštitni znak je postao Cobi jer si ti snimao traku, to su reči koje izgovara njegova devojka. Do te ideje došlo tako što je on hteo da svaka pesma koju on snimi ima neki znak prema kojem će se prepoznavati da je to njegova pesma, i on je svoj devojci tadašnjoj i sadašnjoj napisao poruku da iz lupeta što više rečenica koje bi mogle da idu na početku svake pesme koju će onda producira. I tako je ona među ostalim porukama napisala Cobi jer si ti snimio traku, jer si ti radio traku, i njemu se to dopalo i on je to uzeo kao zaštitni znak njegove producentske kuće, to jest njegovog njegovog režiranja muzike i ostalo. Evo jedne slike Cobija iz mlađih dana, ovo je slika dok je bio u Niš, živeo u Nišu, znači to je Slobodan Veljković Cobi, ovo je kratka priča o njemu, ne znam da li sam nešto propustio. Možda to da je tada dok je živeo u Nišu upravo se tada bavio raznim radnjama, znači zajedno sa navedenim reperima, ne bih sad želeo posebno da imenujem svakog, bit će u narednim videoima, u narednim klipovima bit će o svakom od njih životna priča i karijera. Uglavnom, Cobi je danas, kao što sam rekao, jedan od najtraženijih producenata i režisera muzike na celom Balkanu, sarađuje i sarađivao je sa svim poznatim afirmisanim i neafirmisanim reperima, a vrhunac karijere su pesma sa Marlonom Brutalom, Ja to volim, Džala, Buba i Cobi, ona je. Onda Rasta, gostovao je Rasti na pesmu Sreća, na Rastinom albumu Indigo, takođe sa Natašom Bekvalac je snimio pesmu, režisirao je pesmu, tako da je on veoma, veoma, veoma uspeo. Snimio je čak i reklamu, pesmu za reklamu za RTS1, Mi smo generacija, to možete poslušati na njegovom kanalu. Šta još može da se kaže? Nema šta mnogo da se kaže, znači uglavnom njegova karijera je počela u Nišu, tada se zainteresovao za rap muziku, oko 2006. godine je krenulo sve to. On je tada imao, znači, tek oko 20 godina, on je malo kasnije, za razliku od njegovih drugara repera, krenuo u celu tu priču, ali je na kraju ispalo da je veći talenat od mnogih, mnogih, mnogih drugih. Tih godina dok je bio u Nišu, mi smo bili osnovna škola, sećam se kao dan danas, na sve strane su prštali Cobijevi bitovi, tada je bio aktuelan i Cakone isto, znači Cakone je pravio MCN-u bitove, dok je Cobi pravio Rolexu, Malom Miretu, Zli Toniju bitove, kao i drugoj ekipi Deniru, Demoniju, Furio Đunti i drugim niškim reperima i van Niša. Tako se probio, znači prodavao je i bitove u Ameriku, crnci su se zainteresovali za njega, nisam siguran da li East ili West Coast je bio zainteresovan za njegove bitove, i tada se govorkalo i pričalo u Nišu da uzima po 50 evra po bitu, čak i 100 evra negde po bitu, što je u to vreme bila veoma, veoma ozbiljna para i kinta. To se kasnije pokazalo tačnim tako što se on preselio u Beograd i upao i stvorio jednu od najvećih današnjih producentskih kuća, Basivity Digital. To je to, drugari, što se tiče od ovog videa. Vi se vidimo u nekom sledećem, pišite u komentarima, lajkujte, subscribeujte, pišite o čemu želite da pričam, o čemu želite da snimamo, o kom reperu ili poznatoj ličnosti,
imam ja listu već klipova koje ću uraditi, ali želim da vi kažete šta želite da čujete. Do sledećeg videa, pozdrav i svako dobro.